Vreme provedeno u Priboju od mog rođenja, živeo sam do 58. godine, znači 13 godina. U tom Priboju, ovo već sam ispričao sam prethodnom, otprilike šta je bilo što se tiče škole i ovo, ali ima jedna stvar. U Priboju sam naučio da plivam i naučio sam da skačem u vodu. Plivanje sam naučio na taj način što je plaža bila s druge strane Lima i trebalo je da te prebaci u čamcu. I tu mene brat od tetke lepo, hajde da te prebacimo s druge strane, stavio me u čamac i u pola Lima me bace u vodu. I ja kad počnem da gutam vodu, oni me izvade i posle 2-3 batranja ja sam već znao tako reći da plivam. Što se tiče skakanja u vodu, to mi se sviđalo, ali nisam znao da plivam. To je pre nego što sam naučio da plivam. I ja odlučim da naučim skakanje u vodu na taj način što je bila jedna pilana gdje su strugali drva i uvek je bilo one rasresite kako se zove, ne znam ja, strugotine koja je bacana ispod puta i uvek je bila rastresita. Tako se ja zaletim preko puta i sa puta skočim doli i tako sam naučio da skačem. I posle toga sam prvi ja u Priboju skočio sa žičanog mosta. I kažu da sam najbolje skakao u Priboju, a ima jedna stvar isto i dan danas, evo, 50-60 godina kasnije, kad ti stariji, mislim moja generacija, kad se skupe i pričaju, ja sam obično bio golman kad smo igrali fudbala i kažu da sam najbolji bio golman tada u Priboju, u Adi se zvalo to mjesto gdje smo skakali, gdje smo igrali fudbala i kažu da sam bio najbolji golman. Što se tiče, nismo se nešto tukli, da kažem da je bilo neko tuče, ja u Priboju imam jeste me udario jedan dečko, držao je kamen u ruci i udario me maklinac isto bio koja, udario me sa kamenom u ruci me udario u nos i bio mi je slomio nos. Jednu drugu tuču sam imao sa jednim dečkom iz komšiluka, gdje smo se mi potukli, u stvari više smo se izgrebali nego što smo se izudarali. A ostalog što se tiče, jesmo na plaži, pošto je bila peščana plaža, znali i otišli da se hrvemo i tako te stvari. Tu nisam baš dobro prolazio, bili su jači fizički od mene. Znači nisam ja poznavao neku tehniku hrvanja ko ni ostali, ali su fizički jači, uvate me i na snagu me savladaju. Ali ima jedna stvar gdje sam im ja vraćao, onda stanemo pa malo se zezamo, kao boksujemo na gole ruke, sa šamačiće jedan drugo, ne jako, ali ko će kome. Tu sam ih redovno sve tuko, tako da sam po tome bio najbolji. To je bilo. To moje svo znanje sam preneo u Čačak kad sam stigao i tu je, znači počeo sam taj 7. razred, tu sam imao jednu tuču sa dečkom koji je bio najjači u razredu i njega sam izudarao, tada su već počeli malo drugčije da me gledaju, jer sam stigao kao seljačko dete u opancima i malo su me gledali sa ponižavanjem, ali nije važno, ja sam to, na taj način sam se malo počeli da me cene i u Čačku, pa ja praktično nisam imao nekih tuča u Čačku, imao sam tu tuču, jer su me udarila 2 dečaka, jedan nekadašnji košarkaš, on me udario peznicom, tu su nas razdvojili, to je bilo u školi, nisam mu vratio, jeste me udario isto jedan koji je stanovao kod kina Sutjeske i tu i on me je lupio
I opet su nas razdvojili, ni njemu nisam vratio. Znači, to imaju dvojicama koji me udaraju. Poslije u kasnim godinama tu već i nekome je glavom udario, jedan dečko. To je bilo na nekoj igranci, izmakao sam se, ali me malo zakačio ipak, to je bilo. I ništa. Ja u Čačku, poslije, po meni se i dan danas kažu da sam bio najjači u Čačku. Ljudi, ja u Čačku što se tiče tuča, imao sam 3 tuče. 3 tuče sam imao u Čačku, ali nije bilo glavu u glavu, bilo je protiv dvojice, 2 tuče protiv dvojice i 1 tuča protiv trojice i caka je u tome što u tim tučama ja sam bio sam. Znači sam sam protiv dvojice, sam sam protiv trojice i to se sve završilo, računajte, dvojica, trojica, sve ukupno jedno 6 udaraca, ja sam 6 puta udario i 6 ih je palo, znači to nisu bile čak ni tuče. Prosto mi sramota da pričam o tome, eto tako. Eto, to je što se Čačka tiče. Mada evo, baš sam prošle nedjelje sam čuo da opet je neko kažu pričaju da si ti bio najjači. Šta sam bio najjači, to ja pojma nemam. Ja znam momaka koji su bili jaki, s kojima bi bilo teško, ali mi znali smo se među nama, nismo imali razlog da se tučemo, to je tamo. Jedino jeste ovo kad smo se zezali na šamare, svi koji se zezali sa mnom na šamare, svi su dobijali batine. Mislim i u Čačku, rukavice sam donosio i tu sam je bio. To sam imao urođeno, znači taj boks mi je bio, urođen mi je bio da je bilo teško zbilja za mnom. Bio sam neudarljiv, tako reći. Mnogi su govorili na 3-4 udarca vezana ti nemoj da me udariš. To je bilo, sad se promenilo, sad me dete od 5 godina moglo da i šamara, ali to je već godine su. Ajde. Eto, to vam je to neka istina malo o Čačku i te priče pop Zmijalko. Pop Zmijalko, kakvi kurac pop Zmijalko? Ostarilo se ljudi. Ali nikome nikad u Čačku, kad su bila dvojica, trojica, nikome niko udario nije. To je.